Srpska slavo staro ime, Bože me sačuva. rado našine. Ti se napijelo ili poludelo. Radojka, desi, Čoveče, si poblesaveo. Radojka, kaži Dragička. Si poblesaveo, šta ti? Ma kaži Dragička, kad budeš čula, pa ima da me zagrliš, a možda ima da me poljubiš, kako ti vez donosim ja. Što ti je, pušti? Ma pušti me, šunter si, sve hoće da mi polomiš ovo malo rebara što mi je ostalo. Kakav vez, dajte da čujem. Radojka, Milona i Radenko nam se sa decom vraćaju. Gde se vraćaju? Kad se vraćaju? Vraćaju se u Srbiju, dolazi iz Rusije. Evo vidi, pogledaj, poštar mi dao pismo, čekaj polako, mnogo dobar poštar, a vest koju ti donosim, za koju si toliko čeznula, je još mnogo lepša. Čekaj malo da vidiš, Joj, Pilići moj, moja Milica i Milutini Stanko. Radošine, nemoj da me lažeš. Ne lažem, Radojka, ne lažem te, dolaze ti braća i sestra iz Rusije, a? Lepi moj čovek!